Dobar dan, poštovani gledaoci i pratioci školskog sporta. Danas idemo u potragu za odgovorima šta je to sportska olimpijada školske omladine Vojvodine. Ćao, da li znate šta je Sošov? Ne. Ćao, da li znate šta je Sošov? Ne. Ne. Ćao, da li znate šta je Sošov? Ne. Ne. Kako to? Zdravo, da li znaš šta je Sošov? Izvinite, ja ću ne znaju betom. Zdravo, da li znaš šta je Sošov? O, pa to ti je neka školska olimpijada. Ćao, da li znaš šta je Sošov? Pa ne znam, neka skratnica, aj za. Ćao, da li znate šta je Sošov? Ne. Ja znam. Reč. Šahmat. Ćao, da li znaš šta je Sošov? Ne znam. Pa možda neki specijalni, a šta bi ja tu znao? Zdravo, da li znate šta je Sošov? Ne. To je sportska olimpijada školske omladine Vojvodine. Sad znamo! Zdravo, da li znaš šta je Sošov? Pa nemam pojma šta je to. Da li znaš ti šta je Sošov? Pa, Sošov, sportska olimpijada školske omladine Vojvodine, koja se održava svake četvrte godine, gde se učenici prethodno kvalifikuju i na tim takmičenjima predstavljaju svoje škole. Ali ti znaš šta je Sošov? Ne. Zdravo, da li znaš šta je Sošov? Sošov? A da, to je sportska olimpijada školske omladine Vojvodine, kako sam ja upućena i mislim da se svake četvrte godine održava i kako sam ja čula da se mnogi učenici ove škole učestvuju. Da li znaš gde je Sošov? Sošov je sportska olimpijada školske omladine Vojvodine i tu učestvuju đaci i uskoro će se održati 17. maja u Novom Sadu.